Александра. Молим се. Што? Што? Шта ќе му да радимо? Хајде шетамо. А мрзит. Хај бла имаш. 10 минута па ќе идем се купим. Hoćemo se napit sutra, matora. Matora, hoćemo se napit sutra. Pa lagano ono. A ne znam šta, majko moja. Laku noć, Zalandar. Šta će radiš sutra kad se napiješ? Kako misliš što će? Pa šta ćeš radiš? Šta ja znam. Možda nađem kakvu djevojku. Jel, bogati. Šta će samac, slobodan? Da. Kako se mi čupiš? Bebač, gdje ideš? Aj, pozdravi tamo svih. Šta će ti sutra ako popiješ? Ja ne pijem. Ne piješ uopće? Samo za novu godinu ću da pijem. Idem, ča. Gde ćeš? To ti tako kažeš, idem, ča. Ne znam, u pičku materiju šta raditi. Ne znam šta bi sam sa sobom. Jedna čekam tu žurku sutra. Sam malo... Pije zajebava muzika. Joj, Filipe. Što? A na ovoj posle tebe ćeš mi dati tigan da ja ovo pržem kad skuvam ono, pa da pržem iz tebe. Čuga došli, ti ne želim. Hvala, pa će se pojeti. Kad ti kažeš, Zvarica, kad ti je davala budžet. Ekle ti je. I trebaš tako, ti nikoga ne teraš ni našta. I kao, trebaš tako i kao, trebao bi biti još gore. A misli ono inače, kroz realita sam bio našao, dosta cura, ono, vjerojatno na to mislim. I ovo Milica, ovo. S Milicom ok, u korektnom odnosu. Nisam ni tu vezi, ni nešto, ali smo ok. Mislim, ona ima ljubomorno, ljubomorno ispada, ali smo ok. Pa i trebaš da budeš. Što ne bi bio okej s njom? Pa zato ti kažem.
Ima ovde dosta ok osoba. Muška kao ženska. I jedna i druga. S kojima možeš da pričaš. Da naučiš nešto pametno i tako. Hm? Da. Dobro, šta ćeš? A? Šta se tebi radi? Šta hoćeš? Šta? Češ da šetaš, šta ćeš? Nećeš da šetaš, ti bi samo ležao tu kao mrcina neka. A možemo ići napraviti koji krug? Pa ili ideš kao ono, ajde, idem ili ideš što ti se ide? Idem ono, ajde, idem. Pa dobro, ajde. Ajde. Možeš ti to dit da spremeš na sigurno? Ne znam, brat Urke, da li će? Kofer, ključ. Da, lapa. Kofer, ključ. Jel? Kofer, ključ. Uzeli mi sva. Ništa nemam. Šta ste uzeli, kofer? Ne, ključ, sve živo. Imala sam jedan, a jedan mi je ispao na izboru za mis. A da ja onda stajem kod mene, možda neće kod mene djeli. Nisi sigurno. Matora, vriđe! Ne, kod mene ću. Pa, 5-6 minuta. Skinuću.